Među roditeljima đaka prvaka je i naša sugrađanka Gordana Stančić. Gordana kaže da nije zabrinuta za bezbednost sina koji je danas pošao u prvi razred osnovne škole Ivan Goran Kovačić, jer pored toga što njen sin zna saobraćajna pravila zbog velike udaljenosti stanovanja, ona će ga svakodnevno pratiti do škole. Mi smo već organizovani, znači, pošto mi je ovo drugi prvak, znači, mi nemamo problema, još smo na kelebi, tako da, što se toga tiče, mi dolazimo, odvodimo i dolazimo decu, tako da nema nikakve problema. A policajci su tu stalno, tako da je zaista sigurno. Mi je ovo jednosmerna ulica, tako da je skroz, od pre par godina poslala, pa je skroz onako sigurno, tako da se apsolutno ne plašim, još sam majka sa iskustvom. Pored osnovne škole Ivan Goran Kovačić, pripadnici odeljenja saobraćajne policije dežurali su na svim prometnim lokacijama u blizini subotičkih osnovnih i srednjih škola, kako bi uticali na svest vozača i povećali bezbednost naših najmlađih sugrađana. Zona škola sama po sebi ima saobraćajni znak koji vozači moraju da poštuju, znači pravilo kretanje do 30 km na sat, znači ograničava brzinu kretanja vozača. Što se tiče učenika, što se tiče đaka i dece, znači prilikom prelaska preko kolovoza, obavezno da prelaze na mestima koje su obeleženi pešački prelazi, da se trude da prelaze tamo gde su obeleženi pešački prelazi, gde su semaforizovane raskrsnice koje im dodatno daju bezbednost, da ne istrčavaju na put, da ne istrčavaju iz vozila kad dođu, da paze prilikom otvaranja vrata, da obrate pažnju, pogotovo vozači. Akcija će biti nastavljena i tokom oktobra, kada će za učenike biti organizovana predavanja o pravilnom ponašanju u saobraćaju. Prema statističkim podacima, u saobraćajnim nezgodama deca su retko prisutna kao pešaci i vozači bicikla. Za ugrožavanje njihove bezbednosti zaslužni su uglavnom stariji, te najveći broj dece u saobraćajnim nezgodama učestvuje u ulozi putnika u vozilu.